Koji način je najbolje stimulisati online oglašavanje, budući da je u Srbiji samo 10% ovog tržišta iskorišćeno? Brojni uslovi su potrebni, na neke možemo da utičemo, na neke baš i ne možemo. Država na neke može da utiče na neke uslove, to je da stvori predoslove. A sad taj podatak da je 10% samo kapaciteta i iskorišćenja, to zaista onako, to je gruba procena, zavisi. Recimo, najposećeniji sajtovi imaju veću popunjenost nego što je uobičajeno u regionu pa i u svetu. Dakle, kod njih je obrnuta situacija, ali se sav, recimo, prihod vrti na tih 10 do 15 najposećenijih do 20 sajtova. Sve ostalo je potpuno neiskorišćen ili uglavnom neiskorišćen prostor. Dakle, ono što je potrebno, potrebno je da, naravno, oglašivači, ono što je do oglašivača, to je da povećaju svest, da se kod njih utiče na to da povećanje svesti o prednostima internet oglašavanja. Do medija je takođe mnogo toga da oni povećaju pre svega svoje sposobnosti da zadovolje potrebe tih oglašivača. Sadržaj je tu uvek problem. Nemam dovoljno kvalitetnih sajtova u Srbiji, a to se na to oglašivači primećuju. Dakle, na svakom je da uradi svoje, na nama kao oglašivačkoj mreži je takođe da nastavimo da edukujemo oglašivače kao što radimo ove 2-3 godine više ili manje uspešno. Do medija je da radi svoj posao, a mislim da će to na kraju doći na svoje. Koje su to prednosti online oglašavanja u odnosu na druge tipove oglašavanja? Pa one prednosti koje se tradicionalno navode su tu pre svega da je internet sposoban da prenosi druge medije, dakle vi možete čitati štampana izdanja na internetu, da gledate televiziju na internetu, a obrnuto nije moguće. To je, ajde recimo, prva specifičnost, druga i ključna je transparentnost oglašavanja na internetu i mogućnost proste evaluacije učinjenog. Dakle, postoje neke procene kako vi možete vidjeti kakav vam je učinak bio ako zakupite billboard, ali to su, dakle, manje više nepoznani podaci, a na internetu vrlo prosto možete dođete merenje, dakle, te učinkovitosti je osnovna prednost. Oglašavači u Srbiji su to relativno kasno prepoznali u odnosu na druge zemlje, ali je tu stvar u poslednje dve godine vrlo bitno popravljena i kreće se na bolje, zato i tržište oglašavanja raste, ali, dakle, to je ključna prednost i treba da se nastavi taj rast pre svega koji se ogleda u obimu prihodima. Da li posjećenost nekog sajta bitno utiče na cenu oglašavanja? Da, pa ja sam to sad pominjao na ovom predavanju da, naravno, da logičan odgovor bi bio da, ali ne mora da bude tako. Imate primjer sajtova koji imaju veliki uticaj, malu posetu, a takođe imaju velike prihode koje prosto baziraju na tom uticaju, a ne na poseti. Sa druge strane imate ogromnu posjećenost nekih social networking sajtova, svakako u čitanim stranama, ali i u unique userima, a njihovi prihodi su daleko od srazmernog prema onome, dakle, šta prihoduju neki biznis sajtovi, recimo. Dakle, te dve stvari nisu u korelaciji obavezno. Samo internet poslovanje u Srbiji je na dosta niskom nivou. Da li je to jedan od razloga zašto je i online oglašavanje slabo? Da, definitivno. Sad ne znam da li je to presudni razlog, ali u onom delu u kome to utiče, to je svakako jedan od ključnih razloga. Ima tu naravno brojnih drugih razloga. S druge strane, nije to sad više toliko, kako bih rekao, loše, ako uzmete da postoji konkretan jedan rast koji je konstantan pre svega, a sa druge strane i u brojkama nije više zanemarljiv, tako da ja verujem da su bolji dani pred nama.